Moj posao vozača uopšte nije lagan posao, zato što zahtijeva jako puno vremena odvojenosti od porodice, živeći faktički na putu. I najduže vremena što sam provodio to je bilo oko 20 dana odjednom, pošto naravno ne mogu da znam sve puteve u Europi. Trebam nekoga ili nešto da me vodi na tom putu. Ja moram da imam mape i GPS uređaj koji će da me vodi od tačke A do tačke B. U životu, kao i na putu, trebamo takav uređaj, to bi bila sveta pisma, što nas vodi na putu kroz život. Da bi stigao sa tačke A do tačke B, ja moram da imam vodiča. A u realnom životu, ja sam napravio taj korak, ne znam koji je sljedeći korak, ali se uzdam u vodstvo Svetog Duha i Isusa Hrista na tom putu. Ja sam često nalazim na raskrsnici, treba da izaberem između 2 i 3 stvari više. Ja često ne znam šta da izaberem i šta mi jedino preostaje mi da se molim i da pitam našeg nebeskog Oca koji korak da poduzmem. I znači ja u svakom momentu tražim od njega vodilju, da mi bude vodilja, da bude moja mapa u životu kako bi mogao da stignem na odredište koje sam krenuo.